Jako nam je veliko zadovoljstvo što smo upravo danas otvorili našu prodavnicu na Zlatiboru i verujemo da će potrošači, kako Zlatiborci, tako i turisti, imati priliku da se uvere u najbolji odnos cene i kvalitete koji mi u svim našim prodavnicama nudimo. Lidl na Zlatibor je došao, da kažem, ne baš sa prvim snegom, ali sa snegom, i ova prodavnica je zanimljiva zato što ima punjače za električne automobile i zato što je prva prodavnica koju smo otvorili u, da tako kažem, turističkom mestu, da to nije neki grad i slično. Kao što ste videli, ovo je 70. prodavnica koju smo otvorili u Srbiji i verujemo da će sada i turisti i potrošači imati priliku da se uvere u sve ono što već dugo pričamo. Ono što je takođe nama značajno, to je da će i naš Lidl Team Srbija biti veći za 30 kolega, odnosno 30 koleginice i kolega koji će raditi u ovoj prodavnici na Zlatiboru, i oni će kao i sve ostale kolege širom Srbije imati odlične uslove rada i benefite koje nudimo, među kojima je možda i najznačajniji privatno zdravstveno osiguranje za sve naše zaposlene pod jednakim uslovima, kao i ostali benefiti koje pružamo. Nadam se da će potrošači uživati u našem pažljivo odabranom asortimanu i da će imati zaista jedinstveno iskustvo kupovine i ovde na Zlatiboru, kao i u ostalim našim prodavnicama širom Srbije.